Osvanuo je snežan dan. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Pepa i njeni prijatelji su došli na planinu da skijaju. Vidimo se na vrhu. Hajde, izdrži, još samo malo. Auto ne može da ide do vrha. Ima previše snega. Morat ćete se popeti žičarom. Žičara će ih preneti sve do vrha snežne planine. Ovo mi deluje malo visoko. Tata prase ne voli visinu. Ovo je zabavno! O, da, veoma zabavno. Gore smo, dole smo, svud su bele pahulje, padaju, bele se, svako dete smeje se. Žičara je stigla do vrha snežne planine. Tata je hodajući Sneško Belić. Skije, skije, iznajmite skije. Zdravo, gospođice Zec. 2 para za odrasle i 2 za decu, molim. Izvolite. Madam Gazela je instruktorka skijanja. Madam Gazelo, hoćemo li skijati skroz do podnožja planine? Ne danas, Deni. Danas ćemo se držati samo spusta za bebe. Deca uče da skijaju na blagom spustu. Kad krećete, odgurnite se polako. Kad kočite, sastavite vrhove skija. Volim da skijam. Hajde da se vratimo na vrh i probamo ponovo. Penjati se na skijama nije lako. Da biste se popeli, hodajte sa strane, isto kao rak. Svi hodaju sa strane kao rakovi. Madam Gazela, a kada ćete vi da skijate? Ne znam. Molim vas! U redu. Hopla! To je bilo odlično. Da, bila sam prvak sveta u skijanju. Osvojila sam pehar. A sada, čiji roditelji bi hteli da probaju? Što da ne? Jesi li sigurna, mama prase? Nisi skijala godinama. To je kao vožnja bicikla, tata prase. Nikad se ne zaboravlja. Ovo je blagi spust, mama prase. Mislim da sam ipak prerasla blagi spust. Gde se ovaj završava? U samom podnožju planine. Moja mama se spušta niz planinu. Gde su kočnice? On ne zna da koči. Moramo da je stignemo. Pazite! Mama prase skija put. Svi su u autobusu i jure mamu prase. Moja mama skija baš brzo. Napravila je skok sa okretom. To je bilo baš odlično. Mama prase skija pored prodavnice. Kako ću da zakočim? Šta je ovo? Šetajući Sneško Belić. Ne, to je moja mama. To je bilo baš odlično skijanje. Ovaj pehar pripada vama. Hvala. Moja mama skija najbolje na svetu.